Volcano Bet i Radio S podcast Budi poseban. Dobar dan, evo nas u još jednoj epizodi podcasta Budi poseban. Današnji gost je poseban po mnogo čemu. Možemo reći ličnost 3 u 1. I pjevač, i muzičar, i kompozitor. Njegove pjesme se nalaze na repertuaru skoro svih klubskih svirki. Uz njegove pjesme smo se radovali, zaljubljivali, a boga mi i patili nakon raskida, dočekivali i rujne zore. Možda je neko čak i pokušao da svira gitaru, možda je samo pokušao. Sa nama je danas posebna ličnost. Ličnost koja je pred svima nama postavila rebus. Koliko je stara junakinja pjesme, koliko Kotor ima vjekova. Sa nama danas Nenad Milosavljević, alias Neša Galija, frontman grupe Galija. Nešo, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta kažete za ovu najavu? Boga mi je impozantno. Nešo, ko bolje stari? Bend Galija ili Niška kafana, po kojoj ste u stvari i dali ime vašem bendu 1976. Pa, starija je Galija kao kafana, jer ona je napravljena, odnosno otvorena odmah posle Prvog svjetskog rata, koliko ja imam informaciju. I uopšte sam naziv Galija u stvari je vrlo neobičan naziv s obzirom da Niš nema more. I ona rečica Nišava baš nije plovna, možete da ladno onako pregazite. Tako da sam se uvijek pitao otkud naziv Galija, i to verovatno, to je sasvim logično da bude vezano za more, jel? I tako dalje. Onda sam dobio jednu, iz arhiva sam našao priču koja ide ovako, u stvari, da je u to vreme, Prvi svjetski rat je besno, ne znam, srpska vojska preko Albanije prešla je na krv i tako dalje. Taj čovjek koji je kasnije otvorio kafanu je, recimo se zove Žikan, sad ne znam njegovo ime, zajedno sa vojskom išao na krv. I onda kad se vraćao, onda nije hteo više da ratuje, valjda je bio ranjen ili nemam pojma šta je bio razlog, nego jednostavno se putovao je brodom. Naiđe nemačka podmornica i potopi tu lađu. Taj Žika se nekako spasi, preživi ili tako dalje, ne udavi se. Dođe do Niša i naravno ispriča šta mu se sve dešavalo, te njegove dugodošnje. Karakteristično za sve male čaršije je bilo da su ljudi dobijali nadimke po nečemu. Recimo, Žika je dobio nadimak po davljenju. Znači, Žika Galija su ga nazvali. Upravo kao zezali ga više i tako dalje. Među vremenu, Žika Galija otvori kafanu i u ono vreme kafane nisu imale nazive, nego se išlo kod domaćina. To je tako bilo. Zato se i kaže da su kafane u stvari kod nas uopšte na Balkanu izuzetno važna strateška, kulturološka mesta gde se zapravo sve odvijalo, sve informacije, protok informacija je prolazio kroz te kafane. I kad se odlazilo u kafanu, odlazilo se kod domaćina. I onda kad idete u tu kafanu, onda se govorilo idemo kod Žike Galije u kafanu večeras. A onda, pošto je to mnogo dugačak naziv, obično po pravilu skloni se ime i ostane nadimak i tako dalje. I onda je zapravo taj Žika se pretvorio u taj svoj nadimak, idemo u Galiju. I onda rez dođe taj period kad sam ja bio student. Obično se u toj kafani skupljala ekipa iz Narodnog pozorišta, ne znam, bili su uglavnom umetnici, muzičari i tako dalje, su se skupljali u Galiji, u Kalči, su se skupljali ovi sa arhitektonskog fakulteta, građevinci i tako dalje. Mi smo ih zvali dunđeri, znaš, ono, kao da, evo, što mešaju beton, ne znali smo ih tako, a mi smo kao bili umetnici, jel? I tako je to sve nekako ostalo, nekako je strujalo toj čaršiji, ta neko prepucavanje i u svakom slučaju kada smo odlučili da napravimo bend, igrom slučaja smo se upravo našli u toj kafani i tu odlučili, zapravo bilo je potreba, bend u stvari ne bi se nikad napravio, nego je bilo napravljen iz potrebe za pozorišnom predstavom. Pokojni Desimir Stanović je tada vodio treću polovinu
To je amatersko pozorište i onda je on, pošto sam ja uveliko pisao, radio kao kantautor i uveliko pisao za pozorišta, onda je on tražio od mene da napravim bend koji treba da svira, da glumi morski bend, na to je karakteristično bilo u to vreme, s tom razlikom da to bude originalna muzika i zapravo po njegovom zahtevu je zapravo i napravljen, formiran bend i bukvalno smo se skupili u toj istoj kafani. Znači, dvostruka slava, bend Galija i na najbolji način ste onda i ispromovisali Žikinu Galija. Pa, Žikine Galija se samo ispromovisala. Mislim da je to i dan danas postoji ta kafana i ona i dan danas drži tu neku nit. To je, retke su te kafane koje održavaju tu neku starinsku, tradicionalnu neku formu, što je greota. Ja inače volim da odem, gde god da odem, ako natrčim na neku kafanu koja ima tako neku tradiciju, to bezuslovno odlazim tamo, jer tu ne može da bude loše. Jednostavno, taj koji je odlučio da drži tradiciju, taj mora da zna sve. I onda je sasvim logično da kad odete u kafanu koja ima ozbiljnu tradiciju u višegodišnju, tu promašaja nema, to se zna. Jel? Nešo, ovaj današnji razgovor radimo u Crnoj Gori. Dakle, vi ste u Crnoj Gori, a Boga mi i Crna Gora je u vama. To si rekla, stvarno je tako. to traje skoro 50 godina. Skoro 50 godina, da. Počevši od srednjoškolskih dana, ljetovanja u Šušnju. Pa, sve je nekako bilo vezano za Crnu Goru. Prosto, još kao klinac, kao izviđači, onda smo dolazili ovde. U Šušnju je bio taj neki kamp, Partizan se zvao, pri školi Mija Stanimirović u Nišu. To je bila osnovna, pa kasnije, sad mislim da još uvijek postoji. I onda još iz tih dana smo dolazili i onda smo nekako... sećam se da sam zapravo gitaru naučio u Šušnju. Moji prvi koraci su bili u Šušnju, u stvari. Zato što su i ovi iz Lutrećeg srca dolazili u taj Šušanj. I glumci Narodnog pozorišta iz Niša su dolazili u taj Šušanj. Nekako Šušanj je bio kao Galija, veoma specifično mesto. Nije on bio nešto lep ovako kao turistički. To je bilo ono, maslinjak, ne znam, tu neke koze su se muvale, šatori, ali to je bila tako dobra ekipa. Počev od ovi ljudi koji su živjeli u tom gradu, u tom malom mestu. Ja i dan danas imam prijatelje s kojima se čujem i onda kao da, koliko god dugo da se ne vidimo, jednostavno se, znaš, kad se sretnemo, tu nije prekid, ne postoji prekid, kao da smo juče bili, recimo, u kafani i tako dalje. Znači, to prijateljstvo nekako se razvijalo i sve te neke lepe stvari me zapravo vezuju za taj prostor. I onda, normalno su prvi koraci bili upravo u tom Šušnju. I ja sam tu zapravo i naučio da sviram gitaru, nekako... Svaku noć se sviralo uz Logorsku vatru, svaku noć se nešto smišljalo. Morao si nešto da izmisliš da bi bio zanimljiv, onda se naravno i pisalo. Pokušaj, prvi koraci pisanja su baš bili uz tu Logorsku vatru i tako dalje. Znači, taj Šušanj je na neki način bio i možda da kažemo prekretnica što se tiče muzičke karijere i uopšte Crna Gora. Jer 1991. godine u tadašnjem Titogradu snimili ste i album Istorija ti i ja. To je bio nešto što smo mi u stvari vrlo svesno uradili, da ti pravo kažem. Zato što prvo to je bio jako dobar studio i cela ekipa je bila dobro konceptualno postavljena i još uvijek je bila privezana, bili smo vezani za PGP, pošto mi sva izdanja smo uradili za tu kuću, onda je normalno bilo da hteli smo nekako da sviramo, da snimimo album u Titogradu, tako se tad zvala Podgorica, i iz nekoliko razloga. Prvo, zato što nije bilo, kao što ima u Beogradu, jako puno tih nekakvih pametnjakovića, nego da su nam trebali normalni i skromni ljudi, ljudi koji, muzičari koji dobro sviraju, a potpuno su skrajno i tu bili u tom trenutku. Tako da je gomila muzičara učestvovalo odavde iz Podgorice koji su svirali na tom albumu. Sećam se jedne devojke koja je svirala violinu, pa se sećam tamo
još jednog koji je svirao harmoniku, pa onda su bio hor čitav odavde, koji je pevao na tom albumu. I to je jedan od uspešnijih albuma. Nije bilo slučajno što smo izabrali tu rasterećujuću varijantu gde su ljudi zapravo došli da se bave muzikom. Nije bilo ničeg osim muzike. I čim je tako, čim napravite takav uslov, uslove, nema šanse da promašite, da pravite loš album. Prosto ta opcija nije bila moguća. I ja sam znao da će to biti jako dobro i posebno mi je drago je taj album i dan danas, najveći broj pesama sa tog albuma sviramo i dan danas. O, sjajno. Pa onda možemo da kažemo da je veza sa Crnom Gorom za vas i kao bend i uopšte za vas kao muzičara, kao jedinku, jako inspirativna. Pa da, pogotovo što u to vreme isto tad sam i upoznao kuma, u stvari. Da, kuma iz Nikšića. Iz Nikšićani. Ja sam čak i prvo dete krstio ovde pod Ostrog, to je naravno pod kumovom štafetnom palicom, kako da kažem. I ceo taj nekakav moj život je bio isprepletan na relaciji Nikšić, ne znam, Podgorica i tako dalje. Stalno je to bila, tako da u stvari meni je ovo, kako ti kažem, ja kad dođem ovde, ja kao kući sam došao. Tako da meni ne postoji onaj osjećaj nečeg stranog i tako dalje. Domaći teren. Potpuno, pa da, mislim, to je normalno, jer to kad pogledate su godine iza toga, tako da je nemoguće drugačije gledati to. Što bi se reklo, neraskidiva veza sa Crnom Gorom. Pa da, ja kad i govorim o Crnoj Gori, ja kažem, ja sam od onih ljudi koji stvarno voli Crnu Goru. Znači, nije neka priča, nego prosto tu, to je jače od mene. Nešo, kada govorimo sada o vezama, vezi, jedna od vodilja ovog našeg podcasta je bila da vidimo kakva je to veza naših gostiju, prvenstveno sa sportom. Prije svega sa našim gostima koji dolaze iz nekih drugih branši. Vi dolazite, znači, što kažemo, muzika, muzički svijet. Kakav je Neša kao sportista? Da li se Neša nekada bavio sportom? Ja sam totalni antitalenat bio za sport. Jedini pokušaj sporta, da se bavim sportom, bio je u osnovnoj školi kao rukomet, pa sam ja bio golman, ubiše me načisto, razumeš? Nikako da pogode gol, sve u mene gađaju, znaš ono koji. I ubiše me, zato sam vodar bio. I tog momenta sam, napustila me ideja da se bavim sportom. Rekao, voli, brate, ovo mnogo, nije ovo za mene, znaš ono kao. Nisam ja nešto, nije mi ceo organizam i nije baš naren na tu foru, tako da sport je meni, ja volim da ga gledam, da volim da budem navijač, volim, poštujem ljude, naučio sam puno toga i da provalim šta je dobro, šta nije, zašto je neki košarkaš dobar, zašto nije i tako dalje, takve stvari prosto vremenom naučite, ali nažalost, volao sam sport, ali me jednostavno izdao organizam, nije mi dao da budem u tome. A da li ste se okušali kao fudbaler? Znate zašto ovo pitam? Dolazite iz Niša, 80-ih godina bio je fudbalski klub Radnički iz Niša, kako su pisali Real sa Nišave. Vi ste čak i u dijelu kvartu Čajera, poznati stadion, jeste poznati stadion u Nišu koji nosi ime Čajer. Da li ste nekada probali da igrate fudbal ili da li bi uopšte Neša mogao da zamisli sebe kao fudbalera? Evo, čuli smo da ste rekli da ste igrali, pokušali rukomet, ali da to nije išlo. Ma, fudbal igramo ko klinci u ulici Čarše i tako dalje. Još u to vreme nije bilo saobraćaja, pa je onda moja ulica bila fantastična, bila je dovoljno široka da smo jurcali za fudbalom i tako. Samo isključivo u tom fazonu i volao sam fudbal, ali nisam volao da idem da gledam utakmice, verovali ne. Ja sam, što je najgore, bio sam izrod. Iz prostog razloga, moj ćale je bio fudbalski sudija. Pa mi je Burazer, što peva sa mnom u bendu, takođe je bio fudbalski sudija. I oni su svi bili u tom nekom fudbal i ono se pričalo, ne znam, navijaju za koga, nemam pojma. I uvek sam se čudio zašto padaju toliko u trans kada, recimo,
neko da go, ok, radujemo se, ali još mi je bilo nejasno zašto toliko do šloga se nerviraju kad izgubi taj njihov tim i tako dalje. Ništa mi to nije bilo jasno, samo sam i gledao, rekao, ja, Otevoj će crknu, rekao, za ovom zvezdom, razumeš? Bili su zvezdaši, kako da kaže, i tako dalje. Rekao, prosto mi ništa nisu jasni, i tako dalje. Nisam jednostavno, čak vodili su oni mene na fudbal, pogotovo Ćale, ajde bre, to dođe ovamo da vidiš ti, ima tu mnogo lepota. Ja dođem i dosadno ću crknem, da znaš, ono kao, ok, malo je zanimljivo kad daju go, kad je akcija to, kad je nešto, znaš. Ali uglavnom 80% je dosadno, znaš, ono kao gledam i onda gledam kad će se završiti da idem kući, tako dalje. Nisam, stvarno nisam bio, nažalost, na moju žalost nisam bio u tome. Prosto takav je splet okolnosti je bio. Volao sam da igram ovako fudbal, kažem, sa klincima, ono kao, ali tu nisam se, i tu sam pokazivao tu neku letargiju u stvari, zato što nisam se ja pa nešto tu nervirao ako primim go, jebi ga. Ili ako ono, dam gol, nisam se ja tu nešto radovao, nego kao ono, jurcamo za futbolom, nije zanimljivo je kao trčati, kretati se i tako, ali nisam bio vatren u tome toliko kao što su bili ostali. Što će reći da je ipak muzika, muzički teren bilo ono što vas je najviše zanimalo? Pa to me je uhvatilo. To me je uhvatilo i to nisam ja bio svestan kako to hvata. Znaš, to je... To su stvari koje čovjek ne može baš da bude precizan. Ja sad slušam tako kolege, kažu pa kao, svi kao mnogo pametuju. Nije to tako. Prosto mislim da muzika uhvati tebe. Mislim da je muzika jedan potpuno drugačiji svet. To je povuklo iz mnogih priča koje, iz ranijeg detinjstva je to mene vuklo. Zato što je u stvari tamo gde sam živao u Rovinju do svoje sedme godine, tamo, način kako sam tamo živao je u stvari bio toliko specifičan da si sve svojim čulima osim dodirom, pošto sam bio nepokretan u tom periodu, sve svojim čulima si zapravo nadomešćivao sve ono što su drugi mogli da postignu na drugi način. Tako da su u stvari moć formiranja slike, prepoznavanje zvuka i pretvaranje zvuka u reč, pretvaranje zvuka u sliku i obrnuto, sve te transverzale sam dosta kao klinac nekako formirao u glavi. I onda ta vrsta govora u stvari je nešto što je bilo zbunjujuće u mojoj glavi. Nisam mogao toliko precizno da to artikulišem do mog nastavnika Sotirovića iz osnovne škole, koji je stalno me izvlačio sa srpskog jezika, jer sam bio jako loš u srpskom jeziku, jer sam ja, kad sam došao u Niš, ja sam italijanski govorio i onda sam morao da savladam jezik i onda sam tu bio jako loš i dobio sam stalno keca. I ono, mučio sam se, ne ono kao jao, i onda, a Soća je nekako, tako smo ga zvali, to mu je nadimak, provalio, znaš, da ja nešto tu se baš vezujem za muziku, jer sam i već svirao onu harmoniku klavirnu. I onda me odvlačio u kabinet muzički i onda mi je tu govorio sledeću stvar, da muzika ne služi samo za zabavu. Da muzika ima neverovatno veliki spektar funkcija. Jedna od najlepših funkcija kod muzike je slikanje muzikom. I onda mi je puštao klasičnu muziku, sećam se i dan danas Beđin Smetena Vltava, kad on je puzi po podu i kad je ono pada, kad kreće i onda on puzi i vidiš to ide rečica preko ovoga, po potočić, pa udara, tu vidiš preko ovog kamenčića i tako. I onda on meni to potpuno, ja tu potpuno iz onog sad vraćam film iz detinjstva, da počinje polako da povezujem mozaik u stvari, da povezuješ slike, pa mi onda... ne znam, Bumbarov let, pa onda on trči po onom kabinetu, pokazuje kako Bumbar i ono, kako oni to, pa oko onih saća, kako oni to rade, kako su oni tu vredni i tako dalje. I stvaranje svih tih slika, u stvari ja tu još kao mali naučim
da u stvari je najveći zadatak muzike ako uspeš da napraviš sliku, jer to je večno onda. Jer sve priče vezane za klasičnu muziku su vezane za sliku. Jer vi kad slušate pažljivo klasičnu, kad dođete do tog nivoa da možete da je slušate, morate da budete na nekom nivou da možete da slušate klasičnu muziku, prva stvar koja vam se desi jeste da vam se otvori čitavo more, čitav kosmos. Se otvara i vi odjednom se nađete u nekom potpuno drugoj dimenziji. To su ti veliki, zato su oni najveći u istoriji, zato oni predstavljaju humanoide ili ljudsku civilizaciju koja je najveće dostignuće, jeste najveće dostignuće, jer tu zapravo mozak radi sve, bez ičega. Ono, sam snagom svoje energije, snagom svoje mašte, zapravo shvatiš da razliku između velikih i malih. Pa onda vrlo često ja, zahvaljujući tim slikama, onda ja kažem moje deci kad pokušavam da mi objasnim zašto treba biti intelektualac, a ne prost i tako dalje, zato što ti Bog dao mogućnost da možeš, ako radiš na sebi, da dođeš do kosmosa, do univerzuma. Možeš ti da budeš i prostak, samo nemoj raditi na sebi. Ali to je tvoj izbor, u stvari. Ono što je najvažnije da razumeš. Pa ako želiš biti neko, uradi nešto, radi na sebi, ali moraš stalno da radiš. Ne možeš se vezivati samo za nekakve dobiti koje su lake po prirodi stvari, ili ti se čini, ili šta god, da ne ulazimo u tu temu, nego jednostavno moraš raditi na svojoj unutrašnjosti. To je upravo ta priča o kojoj ja pričam, govorim o toj slika, muzika i tako dalje. Pa sam kasnije dolazio i do neverovatnih radova, čak sam i dodirivao to, pa sam odustao, pošto me više zanimala ovaj deo muzike, ova vrsta ovoga što do sad radim, je zapravo terapija. To i dan danas postoji, ali je dosta površno rađena. Ona tretira isključivo samo dovođenje čoveka u jedno određeno stanje. Ali ne tretira atak na ličnost ili na svest čoveka da ga vrlo tendencionalno ili namerno dovodi u tačno određeno stanje koje je potrebno za rad sa psihijatrijom. Kako dovoditi čoveka u određenu, da bi ga popravio u stvari, jer to je jedini način kako ćeš ga dovesti u red, a to je kako ga dovesti u tu prirodnu ravnotežu. Jer sve što se pogreši, odnosno što nastane greška, to je nastalo zato što se poremetio taj nekakav prirodni tok u stvari. I samo ga treba dovesti na izgled. Na izgled, tako dolazi. Nije to baš tako jednostavno. Ali tu sam dodirnuo, eto, tu temu, pa sam stao dalje, jer tu zahteva mnogo. Prosto mora da posveti život tome da bi u te vode otišao, i onda sam ovde mi je lepše. U svijetu muzike mnogo ljepše. Pripremujući se uopšte za ovaj razgovor, došla sam do jednog podatka koji je meni ovako jako interesantan. Nakon srednje škole vaše zaposlenje je bilo kondukter. Pa da. Ali od tada vaš jedini kontakt sa kartama su u stvari bile karte za muzičke koncerte. Pa, u ono vreme, kako se živalo? Ćale je bio, naša porodica nije bila bogata, bili smo siromašni, i kao u ostalom i svi, cela okolina. Ćale je bio mašin bravar, Keva je radila u duvanskoj industriji, i jedan i drugi su radili u duvanskoj industriji, ona je pakovala cigarete i tako dalje. I onda je njihov ceo svet je išao u pravcu, kad završiš neku srednju školu, daj odmah na posao neki, da doprineseš porodici, je li tako? To je bila, zapravo, to je put kojim su se sve porodice kretali, i to je bila tendencija, kako da kažem, cilj, jel? I tako i moj ćale, znaš, meni kaže, idi ti lepo u tu srednju školu, budi ti saobraćajni tehničar, pa polako se zaposliš, pa ko ćeš da studiraš, studiraj, brate, mili. A onda ja mu kažem, kad sam završio tu osnovnu školu, ja sam njemu rekao, ali ja bih volio da idem u muzičku školu. Ma kako?
to nije teo da čuje. Muzičku školu, gledeš, to ne dolazi ovde. Jer ćale moje nije ništa tu razumeo, on čovek sa svojim nekakvim, ono što je, kako je to on to sve video i kako je on to razumevao, za njega je to bilo jedan težak i mučan život, jer kad kažeš muzika, to je kafana za njega. I nećeš ti meni da živiš u kafani, znaš. To, klasična muzika, ne znam, drugačije, to uopšte nije dopiralo do njegove svesti, tako da nije... Nije on to iz zle namere radio, nego jednostavno hteo je da ti da hleb u ruke. I onda je insistirao i muvao je, kao što su svi muvali, u smislu da je tražio vezu da me zaposli. Čovek nađe vezu, je, oti u Niš Ekspres, kao da radim na ono gradska linija, kondukter, je, gledam ga, rekao, čoveče, da li ovaj realan, znaš, ono. I linija, sećam se, Bubanj, Ledena stena. Ti nemaš pojma kako je to je pakao. Prolaziš kroz pijacu u Burazeru, seljaci s korpama ulaze, ti vičeš sredina malo napred. Užas, Burazeru, ono, ne može, pakao, znaš. I ja ga rekao, kako da se otkačimo od ovoga, znaš. I moj drug Žika, koji je isto iz moje škole, bili smo zajedno u srednjoj školi, kažemo, upiši fakultet. Pa rekao, de, evo te, mislim, sada, znaju, upiši, tako ćeš se spasiti. Ja rekao, a cela igranka je bila, što sam ja sve vreme već svirao. A to sam naravno morao da radim krišom, da ovaj to ne zna, jer bio bi pakao. Bio je strog, ćale, znaš, ono, ko nije bio baš ovako meden. I kaže, jedini način da nastaviš da sviraš, da upišeš fakultet, jer ova budala će te zaposliti. Ti će sad da kidneš, ali sledeći put na krivinu, neku sledeću si padaš. I ja šta da radim, ja pobegnem s posla. Naravno, i odem, nećeš mi verovati, odem na fakultet pravo kod dekana, fakultet zaštite na radu, zato što još uvijek, zašto tamo? Pa jedino on nije zatvorio listu. Znaš, jedino tu mogu sam da budem primljen. I dođem ja kod dekana, sedim ja jedan dan, drugi dan, ponesem ja i hoklicu. I sednem ispred kancelarije, ono, sedem, oni me isteruju, ja se vraćam i on me gleda. Mali, šta ćeš ti ovde? Rekao, ja moram da se upišem. Ajde, uđi da čujem tvoj problem. Ja mu kajem, ja nisam neki đak, ali ja moram da se upišem jer mene zanima muzika, mene fakultet uopšte ne zanima. Ali da bi ja preživao, ja moram da ga upišem. Kako znam i umem? Ono kao, pa moraš da daš prvu godinu makar. Rekao, daću, kako znam i umem? Rekao, ja to, kad je ovo u pitanju, to se mora uraditi. I zamisli čoveka koji me sasluša i upiše me na fakultet. Sjajno. Zamisli lik, alal mu vera. I ja, naravno, prva godina pakao. Prva godina morao sam da učim kao nikad. Pa pošto nikako nisam mogao sebe nateram da postignem broj sati, onda odem u studentski dom kod svojih kolega i spavam u studentskom domu u Nišu pored sopstvenog stana, je li tako? Jer oni ustaju rano ujutru, odmah krenu da rade i onda me tako ceo ambijent tera da radim, da dam. I dam prvu godinu za ne verovati. Znaš ono, kad sam dao prvu godinu, lele, brate, ja mislim da sam tada ko olimpijadu da sam osvojio, znaš, u najmanju ruku. Jer odmah gotovo, znaš ono, nastavljaš da studiraš i tako dalje. I posle te prve godine, onda ćale, ono, kao, dobro, znaš, kao, jer on kad je vidio prvi indeks, kaže, čiji je ovo indeks, preko moj? Šta će tebi indeks? Pa rekao, ja upisao fakultet. Ti upisao fakultet? Tu si budala, brate, kakav fakultet će on, i kaže, i sad moja keva, ono, kao, bila dobra žena, kaže, pa dobro, pusti ga, makar jednu, evo, ako da prvu godinu, pustit ćemo ga. I ja tako dam prvu godinu i kao, wow, nastavila. I sve to se dešavalo, sve vreme paralelno sam radio, tako da u stvari kad pogledaš, 79. 74. ja sam već bio, u trećoj godini fakulteta ja sam već snimio prvi album. Znači, ali već kad sam ušao u te vode, onda je već bilo gotovo. Prvi album, je li to bio ipak Vjerujem u sebe album? Prvi album se zvao Galija, prva plovidba. Mi smo počeli sa prva plovidba, druga plovidba i hteli smo tako da idu brojevi. Ali ne znam zašto smo promenili. To uopšte nije loš naziv bio. Nešto nam se činilo u tom momentu onog vremena kada je nastajalo i dugme i
kada su oni harali Jugoslavijom, nekako nam se činilo to previše alternativna varijanta i tako dalje. Mi jesmo bili dosta alternativni, smo svirali simfo rock, što je potpuno drugačije od onoga što se je bilo na tržištu. Jedini smo mi, koliko se ja sećam, u Jugoslaviji bili i bio je drugi način. Znači, nismo bili jedni. I bio je drugi način. Iz Zagreba. Mi smo jedini svirali taj neki čudnu rock muziku koja nije bila toliko agresivna, nego je više se koketirala sa klasičnom muzikom. Pogotovo što je mene jako zanimala klasična muzika, to me povuklo, pa sam i kad sam pisao muziku, nekako me to sve vuklo u te vode. Zašto sam pitala ovo, ipak vjerujem u sebe, jer sada... To je treći album. Da, jer pomenuli ste 79. godinu, ali što mi je interesantno, 82. godina, znači bukvalno 4 decenije prije, magazin Rock je tada birao najbolje jugoslovenske rock albume. Na toj top listi 20 najboljih albuma bio je i vaš. Ipak vjerujem u sebe. Pa da, to je onaj album gde je Burna pije noć, gde još uvijek sanjam. Ta se pojavila još uvijek sanjam. Znaš, to su baš mnogo veliki hitovi. Jer i dan danas. I dan danas peva. To je 82. 81. 82. Da, 82. godina. To je baš... Dosta vremena. Pa imali simbolike, znači u nazivu albuma, ipak vjerujem u sebe, jer sve ovo sada što smo čuli, znači ta muzika i što ste lijepo objasnili i slike, pravimo slike pa ima muzika, i tada ste, znači dok ste još mlađi bili, vjerovali u sebe. I danas vjerujete u sebe jer Galija, band Galija i vi kao kompozitor, trajete. Nije lako verovati sebe, odmah vam kažem. To uopšte je jako, jako komplikovano i jako kompleksno. Iz prostog razloga zato što vas šibaju non-stop sasvim drugi parametri koji su dosta vezani za medije i vezani za trendove. Ako hoćete da budete umetnik, pravi umetnik, trend ne sme da bude glavna orijentacija za vas. Ona može da bude samo kao ukras, kao neka vinjeta koja krasi kao višnja na torti, koja samo krasi, ali srž i suština morate da budete vi, u stvari. I zato to nije tako lako, u stvari. Odustati ili odupreti se od onoga što se nudi da je najpopularnije i najviše prolazi. Jer u tim godinama morate shvatiti da vas drma i želja za slavom. Kada ste mladi, prirodno je da želite da budete slavni. I onda podređujete sve slavi, sve medijima, a ne onome što je suština, u stvari. I zato i jako mali broj postoje oni koji žive toliko dugo u muzici. Ili su imali sreće da iz spleta okolnosti odupro se u tom nekom trenutku, u toj pojavi, pa onda okrenu se sebi i onda jednostavno se bave samo sobom, bave se suštinom u stvari. Zato je album Ipak verujem u sebe u stvari zapravo jedna konstatacija da smo bili tačno na granici otići u punk rock ili nastaviti svojim putem. I onda bilo je ono, ma ipak verujem u sebe, znaš, ne, ovo. A onda su svi rekli, ne, to neće proći, u stvari. Jer već idu drugi trendovi, već druge i tako dalje. I sad, neću da kažem da smo svaki put bili u pravu. Bilo je puno puta u životu da se odlučiš za jednu varijantu koja i ne prođe. Ali nije poenta da prođe ili ne prođe. Prolazak je refleksija nečega što ste radili, pa da li ste dobro uradili, kvalitetno uradili, vi to ne možete da znate u tom trenutku. Vi možete samo da verujete da je to jako dobro i to je sve. I samo vas nada i vera drži u stvari u jednom komadu. Sve ostalo su događaji koji su uzrokovani kvalitetom koji ste uradili, da li je dovoljno, zatim sredinom u kom trenutku to izbacujete, trendovima koji deluju u tom trenutku, medijskom slikom u tom trenutku i tako. Puno parametra
utiče. I onda zato i reč, ipak verujem u sebe, je ogromna kao kuća u stvari. Kad sve to povežete. Jedna vaša možda i maksima, vjerujem u sebe, jer evo koliko godina ste na muzičkoj sceni, još uvijek trajete. Svjesni smo šta sve možemo da vidimo i koje sada muzičke i stilove i žanrove. Ono što je možda jedan respekt ili kuriozitet za pjesme koje je radila Galija, koliko ima samo pregleda, znači na YouTube-u čak pojedine i preko 10 miliona pregleda imaju, što sigurno mnoge današnje zvijezde i zvijezdice neće dostići. Pa, naši pregledi su stvarni, iz prostog razloga zato što nisu frizirani i oni su vezani za mnogo, mnogo, mnogo godina. Mi nikada nismo imali ogroman broj pregleda za jedan kratak vremenski period. Nikad. To ja ne pamtim, niti mi računamo na to. Kad kažete 10 miliona, to mislite na 10 miliona, pre svega na Dodirni me, ali ta pesma je objavljena 93. godine. Pa pogledajte koliko to godina. Koliko traje. Koliko traje. Dakle, svojim trajanjem ona dobija te preglede, u stvari. Nisu to pregledi marketičkog tipa kako to eksplodiralo, pa kao svi su to želi da čuju i tako dalje, i tako dalje. Ne, to je samo tiha voda breg roni, taj fazon. I onda jednostavno odavno smo uplivali u taj fazon i bit ćemo i srećni da ako potpuno ostarimo uz tu muziku. Da, i kad umremo, da umremo sa tom muzikom. To je najveća sreća u stvari. Jer šta će ti život ako nemaš u stvari nešto za što ćeš se vezivati? Čak ja mislim da je to i osnovni moto sreće. Kad kažeš šta je sreća? Pa to je sreća da živiš i radiš od posla koji voliš u stvari. Vezano čak i za na kraju krajeva te preglede. I onda se baš nešto preterano i ne sekiramo. Nego jednostavno radiš svoj posao, uživaš u tome. Znate, to je mnogo velika radost kada sednete kuće, evo ja danima već slušam novi album koji će tek da bude snimljen. I radujem se jer je dobra. Dobre su neke pesme, baš je mnogo dobro nešto ispalo i sad ja se tu ložim, tako dalje. Ljubomorno čuvam za sebe, ne puštam nikom iz prostog razloga. Zato što, pa ne, to je, kako bih rekao, to je taj ego koji moraš da nahraniš u stvari, da bi sačuvao sebe, da bi, eto... Taj ego, ta emocija i energija. Da, to sve jedno i sa drugim vuče. I onda razmišljamo, sad kad ćemo da sednemo da snimamo, pa smo, evo, sad smo odlučili da to bude negde oktobar da krenemo sa radom. To će brzo da ide, jer sve je gotovo, mislim, nema dilema i tako dalje. Tu i tamo po nešto i tako dalje, ali to se brzo sklopi, tako da ja mislim da početkom sledećeg godina će ugledati svetlost dana. To će biti naš 16. studijski album. Jedna impozantna cifra. Samo studijski. Nisam računao ništa, kompilacije, filmove, ne znam, i tako dalje. Pomenuli smo pjesmu Još uvijek sanjam. Da li možete da napravite paralelu, jer evo rekli smo da znači vaše pjesme su bukvalne neizostavni dio repertuara mnogih klubskih svirki. Ne samo klubskih svirki, nego i na koncertima i drugi izvođači izvode pjesmu. Da li možete da napravite paralelu? Kako je to bilo kada ste pjesmu izvodili tih 82. treće i sada? Da li vidite tu energiju u publici? Da li imate tu povratnu emociju? Ima jedna pojava koju vrlo retko ljudi pričaju, a to je da pesme imaju svoj život. Ja sam se čak nekad pitao šta bi bilo kad bi pesma nagrađivala svog autora? Šta bi onda ona govorila? Kako bi taj svet izgledao u stvari? Zapravo šta se dešava? Pesma se u nekom trenutku otrgne od autora i počne da živi svoj život. I vi u stvari posle toliko godina samo znate da ste je vi napisali, ali nemate vi onaj lični stav kao što ste ga imali u samo, kao malo pre što sam pričao o novoj pesmi, gde ja ono sam sebe onako drogiram i tako dalje, nego to više, to je sad pesma koja postoji jako dugo, znate da ste vi napisali samo informacija i više ničeg nema, ona je zapravo ima svoj život na koji ne možete da utičete više vi kao autor, nego to će živeti
u zavisnosti onoliko energije koliko ste uložili u nju i koliko ona u sebi to ima. Ali to je onaj vaš lični uspjeh. To je lep osjećaj i svakako jeste uspeh, ali mislim da je mnogo više lep osjećaj u stvari, jer niko od nas ne živi za taj neki uspeh, da bi bio uspeh, nego više živiš za to da je gledaš kako, kao čedo koje raste, znaš, to je sad tvoje dete, razumeš, i ti sad, kao kad gledaš, znaš, pretpostavljam da imaš decu, pa onda vidiš kako oni rastu, pa sad je u školi, pa se nerviraš što mu ne ide, pa onda prvo zaljubljivanje, sačuvaj me, Bože, jao, pa to je tek onda pakao, razumeš, onda mora da mu kažeš nešto, razumeš, pa onda najgore kad imaš i devojčicu i dečaka, i onda sad mora da vidiš kako to moraš da uspojiš, kako da ispričaš tu priču, kako da to bude priča koja ima najviše ljudskih elemenata, ne onih drugih koje se najčešće mogu naći po internetu i tako dalje, nego prosto jedna priča koja je ljudska, u stvari, kao roditelj. Tako i pesma, u stvari. Vi prosto gledate, kako, samo što ne možete da je vaspitavate, ne možete ništa da radite. Znaš, ono kao, ne možete, što isto i sa decom se desi kad napune 30 godina kao moje Jana, on tu više nema, tu ona je već svoj čovjek. Tako tu ne možemo ništa više raditi. Pa to je to. Pa tako i sa pesmom, to ne može se više ništa uraditi i tako. Nešo, imala sam priliku da vas slušam i ovako na koncertima, a imala sam i priliku da vas gledam i slušam kao one man show, znači čovjek i gitara. Potpuno dva različita formata. U kojem se bolje osjećate? Svako ima svoju dimenziju. Kao kantautor je jedna dimenzija gde više imate taj retorički pristup u smislu da imate mogućnost da tekstu date potpuno drugačiju dimenziju svakim koncertom. Na svakom koncertu možete dati drugu dimenziju kada ste sami. Znači možete da izaberete varijantu da kažete sad je ovo, ne znam, književno večer i onda tu pesmu stavite u tu neku kutiju i ona dobije tu neku dimenziju i onda je i razumevanje tog teksta i značenje tog teksta dobija neku drugu dimenziju. Kada je bend u pitanju, to je više režijska stvar. Tu ne možete toliko da menjate na licu mesta, nego to sve mora da bude isplanirano i tu se izabere jedan emotivni format koji se gađa i koji se održava. I dinamika, kako raste koncert, kako pada, šta se dešava i tako dalje. Kao i u ostalom, u predstavama svim pozorišnim i tako dalje. Znači, više ima taj karakter i samim tim taj karakter diktira jedan određeni format. Dugo godina vaša karijera traje, evo, 50 godina, da kažem. Još malo? Da. Evo, sada čekamo novi album, je li tako? Kada bi vas neko pitao koje su to dvije pjesme koje biste izvukli i, evo da kažemo, stavili na singl. Znamo da više nemamo singl ploča, ali ako bi se desilo da se još proizvodi singl, koja bi to bila pjesma koja bi se našla na strani A, a koja bi se našla na strani B? Znam da je težak, da je pitanje ovako. Mogla si me, Leno, pitati bilo što, samo onaj to? Pa zato što to je stvarno trenutak. Mislim da se na to pitanje odgovara u trenutku. Kako si raspoložen? Ovog momenta si vam raspoložen tako i tako, onda bi odgovorio ovako. Sutradan bi bio drugačiji odgovor. Tako da, u stvari, ne znam. Vrlo često hvatam sebe kako razmišljam o tim nekim pesmama. Pa, recimo, nekad me uhvati, u nekim, sigurno bih Čujem te lepo kako dišeš stavio kao jedna pesma. To sigurno bih stavio. Ima mnogo razloga zašto to, da sad ne ulazim u analizu zašto, kome je posvećena i tako dalje, i tako dalje. A druga pesma bi možda bila Dodirni me, možda bi bila San, možda Još uvijek sanjam, ne znam. To bi se kretalo dosta toga. Jednoj gospi, recimo, to je isto zanimljiva pesma. Pa onda
sve zavisi. Ako pričaš o ljudima i o prošlosti i o onome šta je protutnjalo kroz tvoje vene u životu, onda burna pijana noć, u stvari. Zato što ona govori o životu na jedan veoma specifičan i realan način, hvatajući jednu životnu sliku i jedan moment koji odzvanja malo, malo, pa čuješ taj događaj koji je identičan, ali se dešava na drugom delu života i tako dalje, i tako dalje. Pitala sam za pjesme. Da li možete izdvojiti za vas možda najbolji koncert, ali vaš koncert? To bi bio jedan dio pitanja. A drugi dio, Neša je sigurno išao na koncerte svojih prijatelja, kolega i tako. Da li tu neki možete da izdvojite? Koji je na vaš ostavio? Za mene je u zadnjih 10 godina najbolji koncert koji sam gledao Leonard Cohen. To je bila doktorska disertacija na temu dinamika. Dinamika je posebna priča u muzici i najvažnija priča u muzici. Kada učiš da sviraš, kad stigneš do dinamike, onda si ozbiljno naučio da sviraš. Jer to je alfa i omega, mislim, muzike. Znači, to disanje, to shvatanje govora u muzici, jer to je tako važna stvar. I onda sam gledao čoveka, pojavio se Čikica sa šeširom, bukvalno kao da je iznao katedru ispred sebe i držao je predavanje 3 sata. Ja sam kao klinac bio, slušao sam i kao, majko, da li je moguće ovo? Pogledaj šta ovaj čovjek radi. Kako je on tu magiju izveo? Prvo, zanimljivo je bilo da recimo na tom koncertu, ako krenu da pevaju ljudi, ne čuješ ga. To je sve tiho, sve dole. I to kao talasi, to se kreće, to je ubio nas je čovjek. Mislim da nas je saranio sve onako, 10.000 ljudi koliko je bilo, razvalio nas je onako. Svi smo otišli sa onog koncerta, au, šta bi čoveče. Znaš, mislim, ta vrhunska, onda drugo, u klasičnoj muziji, isto treba slušati klasičnog, te vrhunske umjetnike, jer oni imaju to, kod njih je to naravno, to je, kako bi se reklo, najvažniji deo u muzici, kako dinamički rešavati problem kod sviranja. I tu gledao sam taj koncert u Beču, Bečka filharmonija, to je bilo leto, na ogroman prostor, 100.000 ljudi, bilo prosto neverovatno kako su ozvučili klasičnu muziku na 100.000 ljudi, to je bilo neverovatno, stvarno neverovatno. Mora i publika da bude ta, ne možete to svuda da održavate. Mora biti ta interakcija. Mora da budu pametni ljudi koji razumeju to. Ne može budala da dođe slušati, to veruj mi. Mislim, to je jako važno, biti mentalno sposoban da čuješ određene stvari. To ja stalno govorim da je vrlo bitno da sebe dovedeš na neki nivo ako hoćeš da slušaš, da bi to čuo i da bi to razumeo u stvari. I ogroman broj takvih ljudi na jednom prostoru i ti slušaš valcere koje ja inače nešto i ne ljubim previše. Znaš, mislim, nisam nešto, meni to dođe kao lepa brena, razumeš, u klasičnoj muzici. Ali tog momenta je to delovalo tako dobro da to sam se isto raspametio. Upravo ta čarobna reč, dinamika u stvari, koja u stvari sve rešava. To ja kada objašnjam ljudima šta je, to je, u glumi se to jako lepo objašnja, kada ti jedan tekst razumeš i kako ga izgovaraš. Znaš, kako neki ljudi ne razumeju šta pevaju. Iako je napisao, na primjer, pa ne znam, sad da ne ispadne, sad ja neko, ajde preskočit ću to, jer to moram ovako privatno, ne javno pričati o tome. Da ne bi se pogrešno razumelo da najsam nekog ogovaram, ali suština je jeste kako razumeš tekst i kako ga iznosiš. Kako iznosiš muziku, kako je reprezentuješ nekom. Nije to samo naređani tonovi, tačno naređani tonovi bez falša i tako dalje, tako dalje. Današnji problem sve ove muzike koje jeste, što je dinamika sve vreme gore. Svi se deru non stop.
Nigde, bre, tišina je, evo. Znaš, ono, a i tišina je muzika. Odnos tih tišine i zvuka je suština u toj čaroliji, u stvari. Kako da te uhvatim pod svoje? Pa upravo na taj način. Odnos tišine i zvuka. Kao i kad govoriš. Ne govoriš tako što sedeš za stolom i dereš se, znaš, ono, kao da je on negde tamo. Ako neke intimne stvari pričaš, ti to pričaš tiho, tako, sugestivno, polako, biraš reči, momenat kad ćeš da izgovoriš šta i tako dalje. Sve to dinamika u stvari. I to ima svoju dramaturgiju u stvari. I zato neko ko ume to da radi, on te, naravno, uzme pod svoje, momentalno. Jer te potpuno obradio, svaki zvuk je na svom mestu, jel? I to, tako i u muzici, u stvari. Jer šta je umetnost? Pa ponašanje života, u stvari. Mi to sve već u životu radimo. Samo ako to sad preko, da li će to raditi preko muzike, filma ili pozorišta, to je sad stvar alata, jel? Ali je suština upravo u tome. A koji je vaš koncert? Koji biste Moj koji... koncert koji bi ja, nemam pojma. Ne znam, stvarno. Zadnje što mi pada na pamet je bio koncert pre godinu dana u Kicu, u Podgorici. Vrlo zanimljiv koncert. Neočekivan, nisam očekivao da će to tako biti, ali to se desi, to je magija neka, to se poklope se zvezdice i onda to bude onako tako dobro, tako potaman da ne bi ništa skidnuo, ne bi ništa dodao. Volao bi da svi koncerti, eto, baš tako budu. Eto, opet ona naša neraskidiva veza. Opet Crnogora, da, eto vidiš. Uopšte mi nije palo na pamet, eto vidiš. Nego prosto, eto, ređam, samo osjećaj i tako. Eto vidiš, baš tako. Neša, duga, kao opet se vraćam, duga karijera. Ali evo, čuli smo iz ovoga razgovora, bilo je dosta ovako interesantnih, komičnih, šaljivih stvari. Ono što uvijek volimo da pitamo našeg sagovornika za neku anegdotu. A bilo ih je sigurno. Bilo ih je, ali anegdote, u stvari, moraš da razumeš jednu stvar. Anegdote se pričaju u posebnom raspoloženju. Oni se ne pričaju u intervjuima. Zašto? Zato što da bi ispričao anegdotu, prosto mora da bude ambijent za to. To ti je kao kada sedimo, pa pričamo, pa se razvija situacija, pa se tu malo nešto i popije, pa ne znam ovo. I onda neko krene da priča vice. Taj moment pričanja viceva je u stvari prouzrokovalo to vreme, taj ambijent, ta situacija. I veruj mi da nikad ne bi bili tako dobri ispričani vicevi da nije bila ta uvertira koja se zove čovek. Ili ljudi, ili ambijent, kako, atmosfera, jel? Kada tu istu priču ispričaš tako da bi je ispričao, ona nema tu, ne može da ima tu. To mogu da rade samo vrhunski glumci. A ja glumac nisam, nažalost. Da, to stvarno mogu samo vrhunski glumci. To sam samo kod njih video da mogu kad hoćeš to da urade. A možemo li sada i za kraj ovog našeg razgovora da riješimo rebus sa početka našeg podcasta? O Kotoru? Jeste. Pa sve zavisi koliko poznaje čovjek istoriju. Ja sam dosta, svirao sam jedne godine, mjesec dana, to je bio, mislim da je za vreme rata, to je bio rat je besneo, i bio sam mjesec dana u Kotoru i imao sam tu priliku da sam sa Kotorom, sa meštanima, onim starosedjecima pričao, onda su oni meni otvorili tu priču, otvorili srce što kažu i onda su me pustili da uđem u taj njihov svet. Šta oni to ljubomorno čuvaju, ono što je karakteristično za to mesto. Čitajući neke knjige, pronalazeći taj, pod nazivom Kotor, svakako bi to bio maloletni grad. Ali taj grad je postojao i zvao se drugačije. I mnogo, mnogo pre nego što je dobio naziv Kotor. To je bila jedna od vrlo značajnih luka. To su prvi, kako da kažem, koraci moreplovstva, u stvari, vezani upravo za taj Bokokotorski zaliv. To nije tako mlada stvar. To, Boga mi, doseže i do 30 vekova i tako dalje, pa i
pa i više, Boga mi. I tako sve zavisi kako gledate, pod kojim, u koje vreme uhvatite i šta vas zanima. Ono što je mene, zašto sam uopšte ušao u priču o Kotoru, to je način života tih ljudi koji su... tu sam, recimo, prvi put upoznao čekanje. Sad sami si priču. Čovek ode na more. Njena najveća ljubav ode na brod. 6-7 godina. Ona svaki dan kad se probudi, gleda u tu pučinu, da li će videti taj brod, da li će ta njena ljubav da se vrati. Pazi ti to čekanje, čoveče. Pazi ti tu volju, pazi ti tu ljubav, čoveče. Pa to je neverovatna stvar, to je stvarno za knjige, u stvari. To je nešto što, pa onda kad oni dođu, onda svako od njih prošao je šta je prošao, ponese, uspojimo neku biljku i tamo imate gomilu zasada koji uopšte ne pripadaju ovom podneblju. To su mornari dovlačili iz različitih delova sveta koje je preživo. Mnogi se nisu nikad vratili. I zasadi to kao uspomena za taj njegov... To je putovanje koje je maltene mali život, u stvari. To je čitav život. I sad zamislite tu, kako bih rekao, ta... A sve su one to čuvale ljubomorno za sebe. I nikada nisu bile, kako bih rekao, nisi mogao baš da ih otkriješ. To je bilo to, to je kao čuvana najbožanstvenija tajna u stvari na svetu. Zato i u onom spotu smo mi stavili tu drsku osobu koja je plesala na sred Kotora, potpuno nepokolebljiva, nemoguće je obuzdati, brate, ona je svoja i samo svoja. Kao i taj Kotor, on je samo svoj. Ćao, razumeš, voliš ili ne voliš? I lično mislim da je to velika stvar, da mi je učinjena čast da sam slušao tu priču. Mislim, mogu ja satima da pričam o tome, ali to je možda ćemo drugom prilikom. Ali sam bio stvarno zadivljen uopšte takvim, to nije samo istorija, to je i stav. Da. Neša, hvala što ste bili gost našeg podcasta Budi poseban. Vi ste stvarno posebni. I danas smo imali prilike da čujemo mnogo posebnih priča koje ste rekli. Pa dobro, mislim, previše sam dugo živao jednim određenim životom da bi bio prazan. To je prosto nemoguće. Mislim, svi ljudi koji žive ovakvim životom, koji se bave sobom, imaju šta da kažu. Samo treba znati pitati, u stvari. Hvala. Bila je to još jedna epizoda podcasta Budi poseban. Vidimo se u narednoj. Volkanovec i Radio S. Podcast Budi poseban.